Dobro, jel tebe šta bilo ovde? Pa nije, ja sam od pločom ovde, rampa, ali ovo vidiš kako je, nema naroda, nema. Ne, pa stvarno ovo je katastrofa. Pa, to je moje već napravio. Pa, Boga mi, loše je to odrađeno, zgrada nije ni primljena. Nadamo se sad, predsednik Maloština pogura malo da nam pomognu ovo, da se ovo sanira, da se ova zgrada dovede u red. Konačno se završi. A konačno se završi, ne znam koliko ima, ja mislim i 20 godina tu. Razumiješ, evo tu ljudi otvaraju, ne mogu da izdrže, prokišnjava im, zatvori se posle odmah i tako. Yes. Veumi smo, oni su veume dobili od toga. Yes. Obaljeli su svi ovi ovdje, yes. Ovdje, samo od veume dobili su. E vidio si sam ovdje, evo, pao snijeg u sred zgrade. U sred zgrade. Šta da ti kažem? Evo, kroz ploču ovde. A ti su pare uložili? Ljudi su uložili pare. Šta da se radi sad? Nadam se da se to završi. Ovo je što je?